prvi put si na boksu? Da, jesam. I kako ti se čini? Pa super je, mislim, glumić ti treba za to, za bilo gde. Zbog čega? Šta ti se posebno sviđa u boksu i zbog čega je to za tebe to pa jedan od boljih sporta? Pa bolji je sport zato što se to slobodiš i iskažeš to što ne možeš drugim ljudima. A drugo je to što jednostavno pokazuješ ono što nikom drugom ne možeš. To to. Slobodan si više na terenu nego kući. Dobro. I šta ste naučili? Evo danas je drugi dan. Šta ste za ova dva dana sve? Pa naučili smo kretanje, onda prve udarce. Sve o tom potom. Jel bi volela da nastaviš da se baviš boksom i posle božićne škole? Pa volela bih, ali sam pod znakom pitanja još to. Kako ti se čini? Pa zabavno je. Vrlo zabavno. Šta ste naučili za ova dva dana? Da držimo gard i da se krećemo. Jel zanimljivo? Jeste. Da li bi volela da nastaviš boksom i posle božićne škole da se baviš? Volela. A zbog čega je tebi posebno boks zanimljiv? Pa zbog toga što se svi družimo i zanimljivo je kako se to sve radi, kako se drži gard. I evo da te pitam na kraju, jel pratiš boks inače ovako kao sport? Ne, nisam pratila. Ne. Ovo ti je prvi put? Da. Super, bravo. Jesi li prvi put na časovima boksa, na treninzima ili već treniraš? Ne, ima već dva meseca škola. Dva meseca. I sada je božićna škola prilika da malo više naučiš, da se dodatno aktiviraš. Reci mi, zbog čega boks? Šta ti se tu posebno sviđa? Pa, volim taj sport. Najviše je to. Zbog čega? Pa, inspiracija, hobi neke. I šta sad radite na ovim časovima kada imate i te mlađe sa vama, sa onima koji nemaju nikakvog iskustva u ovom sportu? Šta je vaš zadatak ovdje? Pa da ih podučimo kako da radim. Šta bi poručio tvojim drugovima koji nisu još uvek došli i videli kako to izgleda pa, za vas? Da dođu da probaju, pa ako im se svidi da nastave da treniraju.